I pozdrav svima ljudi, Muđa ovdje. Kakav retard, majko. Ljudi, on ima 20 godina i tu radi intro za Muđu. Di ste gejseri, jeste brapali neki bend, jeste vipali nešto na flat, ste vozili voćku? Ako niste, evo sad ćemo mi za vas. Lagano idemo, ja i gejser Mile, na najbolju stazu na Marjanu voćku, koja traje onako od početka jedno 2 godine. Ako niste XC-aš, gej, mi smo gejseri, tako da nama to nije problem. Tako da idemo sad full run voćke i to je to. Nećemo skidati nikakve komove, nismo pičke. To jest jesmo pičke, ali poslije idemo na strmu. Evo, Mili pokazao kako se vozi, da Mila može izginiti. Šta je? Mile je gejser, brate, čovjek ništa ne sluša. Ajde, dobro. Idemo full run voćke. Mile neće ići ispred nas jer je prespor. A mi ćemo izgasirati. Više nema klapanja haba. Sam kupio novi. Tada nema više klapanja bajka, nije više kašeto govana. Sad je dobar. Baš je zaraslo. Šta je ovo? Teški XC. Samo se onaj prvi dio isplati, vozi ovo. Teška patnja. Dođu se na Marjan, priprema za enduro perum. Gledanje Mile. Nema Mile. Mile gasar. On je posustao. Ćemo iz pedala ovo sve. A ti nećemo. Lagano. Bez naumiran uopće. Bar sad ide zabavan dio. Taman za izginit. Brate je zarasla. Ovo je očajno. Ovo je baš očajno. Ja osjećam noge. Kome se ovo da? Jebem ti. Koja patnja u materiju. Evo nekom proburući. Evo ga naš gejser Mile negdje zaronija. I? Kritično, kritično. Se odvozila sve? Došlo sam. Iz komada? Nisu ti bolesti. To je to lagano. Pedala. Svi kažu vidi ga, tebe li žive, a niko ne zna. Idemo snimit jedan roll, pa onda idemo dalje.
Teška vertikala. Ajmo. Let's go. Sad. Aj. Ali sam izgasio GoPro. Umjesto da sam snimao, ja sam ga izgasio. Opa! Šta ni zumbira? Brate mili, ono, vi šta si napravio zemlju? No što mi je ovaj panj dole napravio. Zapravo sam pedalom za njega iskopčao. Jel ozbiljno? Da. A vidi, ja sam nešto je bilo kritično, ono, zvuča si kao padajuća kamenja. Zapravo sam pedalom tamo za njega. Snima! O Bog. Aj! Jel bilo brzo? Dajmo to. Brate, ovo je najjači dio. Okej. Imamo motor žilavog stabla. Ti znaš da vidim... Ništa, ja sam stablo malo naslonio patiku, trebao sam zavezati ovo što vidite, to nisam ja slamao stablo, nego malo sam ga ispravio. A brate, samo sidi na njega pa će se pomagati. Ti razumiješ da koliko ovo vidite da sam najeba. Neće, brate. Ajde u kurac, ne snimaj to. Pa sidi na njega, ne. Neću, malo ga maš. Brate, pod ruku ga. Ne to. Di si prijatelj? Ti si ovdje plaćeni kamerman. Jesam kurac. Pa jes? Laže. Platimo jednom stikercu. To je veoma dovoljno. Jebem ti, nisam snimio. Aj! Idemo round 2. Snimim donji dio. Pa idemo dalje. Ajde! Ajde, challenge. Gepaj odavde dole. Umrit ću. Kako ćeš umriti? Evo ti, sad ću ti ja pokazati. Šta je to bilo? Nisi ništa napravio? Sad idemo snimati neki vamo vip, neki kurec. A onda bude stizi, jer inače se ne vridi. Pez.
ali bilo sranje. Nešto mi klapa je. Šta ti klapa? Ne znam kad ujeb. Šta je? Nisam na sebi. Aj stisni zadnju gumu. Šta je izdušano? Znaš kako je izduši? Pa to je dobro. Brate, pa izduši ovo, nije ni čudo što ti kliže pred nje. Duši ti, dragi, to još. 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 Dobro je to, to je to. Ide pedala vočkom uzbrdo, jer je nastala buca u parkiću. Jebeti mater. Opet sam se krenio gubit. Da, brate, ti mene followuješ, stoj umjesto. Ne followujem te, nego... A ne, nisi, brate, pa samo stoj umjesto. Pa stojim. Stoj umjesto i okreni tamo i to. Ok. I gotovo, nema filozofije neke velike. Aj. I ako možeš, tu, o vidio. I dobrog Je, već sam vidio. spota za sliku. Ovo je bomba. Top, hamča, snimite ovo, jamča. Mamuća, idemo doli do Mankaza. Zvučiš ko Nišić, majke. Sa tim gej uzdasima i uzlicima. Ajmo drop test. Svidje, hajde da vidim tvoju. One doli, te očekujem bar da dropaš, da švipaš na flat. A vidit ću, Mamče. Šta ti je? Dropao sam. Na jaja, a? Ajde, da te vozi. Pričao sam dicu jebote. Ne, slušaj, znači ti snima odavde, malo naprijed. Ja ću samo izaći iz ove tu ulice, ove te, tu. Opa. To. Amčo. Ništa ljudi, vidimo se poslije. Vidimo se poslije. Aj bog. Amčo. 8,5. A oni klip mi je bio top. Oni na početku vočka. Nešić je stavio nešto. Ma daj gasko može. Majko mila, brate, šta je ovo? Koji si ti kreten, ja ne mogu vjerovati. Koji si ti debil? Bravo. To je malo. Mat gar nakon svega. Ja ću sad doći doma, pojist i gameat. Da imamo aftermath.
A dobro, to. Wolf. Ne ti, kod tebe. Uglavnom ljudi, to je to. Ovo izgleda moj, to jest naš dan snimanja ovih influencerskih sranja. Mi smo još gotovi, poslije imam šišanje i onda trebaš neke snimit stvari i to je to. Nas bacao na gejmanje i teretanu. I da, vidimo se u idućem videu. Pozdrav!